Ergela Bulić iz Surčina, vlasnika Milenka Radakovića, jedna je od najpoznatijih i najkvalitetnijih ergela lepicanera u Srbiji. A kako i ne bi bila kad u njoj ima više od 80 grla konja rase lepicanera. Lipicaneri su svetski poznata rasa slovenačkih konja koji su odgojeni u kraju Lipica. Mada se oko ovih konja vodi rasprava sa Austrijom o njihovoj pripadnosti, Ergela Bulić u Surčinu, jedno je od najvećih staništa lipicanera u Srbiji. Bavim se konjarstvom od svoje rane mladosti, hoću reći od detinjstva. Od 12. godine sam već u... Znači, dečački dani, uprego sam jednog konjića kojeg mi je tata kupio od cigana. Ja sad ne mogu tačno da vam kažem koja je to svota novca bila u to vreme. Izrazio sam želju da idem, da zaradim sebi jednostavno neki svoj džeparac, svoj neki dinar, da bi mogao da od toga živim. U tom sam nekom momentu video sebe gde mogu da uzmem neki dinar da jednostavno preživim, jer ipak potičemo iz siromašne porodice gde sam živeo sa ocem, bratom, majku. Sam od druge godine svoje nemam, tako da moj tata, otac, živi sa drugom svojom suprugom, mojom današnjom, ja je zovem mama, u stvari to je maćeha. U svojoj 12. sam godini upregao konjska kola, otišao na drvaru da bi sebi obezbedio neki dinar za život. Tako kreće moj taj neki život burni što se tiče konjarstva. Da bih u svojoj 17. i 18. godini već to na jedan način prevazišao, 4-5 godina sam znači s konjićem tim radio, borio se, ali je posao zahtevao brži transport, brži prevoz. Jednostavno bavio sam se tim nekim kirijanjem. U školu i škole, na drvaru i tako. Da bih posle tih 4-5 godina kupio sebi onaj traktor mali sa 4 točka Toma Vinković. I s njim sam počeo da radim. I opet vreme, posao, zahtevao mi je brži, jači malo prevoz. Tako da sam posle toga kupio traktor Ursus. Sećam se ko juče da je to bilo. Taj Ursus je, jer nisam imao para da kupim 533 traktor. Pošto Ursus je i za kvarenje i sve to. Ali vreme čini dalje svoje, borba, rad. Ja kupujem, posle dve godine kupujem taj traktor, takozvani IMT 533. Ali, ne zadovoljavam se ja ni sa tim traktorom 533. Ja idem dalje. Ja kupujem kamionče, takozvani TAM 201. Znači, gde se vrata otvaraju napred, kao u onim kaubojskim filmovima. I teram. S kamiončetom u to vreme nisam već ni imao dozvolu, ali ja borim se. Posle polažem, dobijam tu B i C kategoriju i ja prelazim sa tog kamiončeta od 2001, prelazim, kupujem drugi kamion, mlađi i sve ostalo. Tako je krenulo taj moj neki uspon, što bi rekli, ne znam da li da kažem da je to biznis, ali to je za mene patnja i to ja najbolje znam kako sam prošao sve u životu. S
svakog Božića ja jašim Božić. Znači, od kad znam za sebe svaki Božić, ja jašim Božić. I uvijek sam pozajmljivo konja od komšija, od cigana. Ali, da bih ja jašio konja za Božić, ja moram da mu dam 10-15 žaka kuruza, moram da mu dam, jednostavno to je neki ultimatum, uslov sam imao za da bi taj dan jašio Božić, jer to je mene ispunjavalo, činilo me srećnim. Tako da ja od 2000. novembra mjeseca krećem u potragu da bi sebi kupio jednog konja. To je bila jedna kobilica koju sam... Nije ona imala ni papir, nije ona bila... Nije imala svoj žig, ništa. Jednostavno, kobila je bila lepa, ekstremno bila lepa i ja sam to uzeo. Da bih u 2001. godini za Božić to odradili, jahali i sve ostalo. Posle 15-20 dana ja počinjem da širim glasine da hoću da se zakonjarim. Kupujem 3, 5, 7, 10. Tako se to i desilo da ja danas brojim 82-3 konjića. Imam blizu sigurno 50-ak što fijakera, čeza, taljiga, laki kola, šinski kola, takmičarski kola. Inače, ja sam 2001. krenuo da se takmičim. Ja sam odmah uvezao fijaker sa pneumatskim kočnicama, jer ne treba mnogo biti pametan, samo prepiši. Lipicaner kao lipicaner, to je carski konj, kraljevski konj. Svi mi znamo da konj, to je jedna ružna reč. Kažeš, a si glup ko konj. Meni možda to imponuje kad mi kaže neki moj drug, prijatelj, a si, brate, glup ko konj. Meni to ne znam. Ja kad tako glup ko konj, ružna mi je to reč, ali je konj jedna plemenita, inteligentna životinja. Konj gde pije vodu, znači tu možemo i mi, građani, ljudi, da slobodno, znači nema šanse da konj oseti tačno. Konj neće da uzme ništa kvarno, neće da uzme jednostavno, ne znam. Ne znam šta bi moglo da me rastavi od te životinje. Što se tiče same ishrane, verujte mi da niti računam, niti brojim, jer verovatno kad bih računao koliko je potrošeno, verovatno bi negdje tamo u malom mozgu došlo, čekaj da se preračunamo, što se tiče i finansijskog dela i same ishrane. Ja ću sad vam odati jednu tajnu, vama i vašim ljubiteljima konja. Kod nas konji jedu kifle, perece, jedu malo po neki žužu, hleba. Dunave, Dunave, daj tebe mi srce moje ostaje. Toga ode u proseku od 27-8 do 30.000 bala koje slame, koje sena. Slame ode otprilike od 12-13.000 bala, sena, deteline ode u proseku oko 15.000 bala. Tako da je to sve adekvatno spakovano na suvom, sve. Tu nam je jedna prostorija je slama, druga prostorija je detelina. Od izvora pa do crnog mora.
ja imam 7 momaka s kojima sam maltene od svog počeća prezadovoljan sam sa ljudima. Oni verovatno sa mnom za svoj posao adekvatno su nagrađeni. Hoću reći, svako takmičenje, svako druženje, svako kupanje konja gde idemo, Bože zdravlja, kad se vratimo uveče, ja ih adekvatno nagradim po 1000 dinara svima. Znači, ako nas bude petoro, petoro. Bude nas desetoro, desetoro. Ovde su jedne lepi primjerci. To su jedna kola koja služe za branje grožđa u sezoni i jedna kola bećarska, što kažu. Nekada su naši preci s njima izlazili u selo ili u grad. Aha, samo sekundu. Tako da su to su ta kola koja služe, imaju asure, da se ne bi ispadalo grožđe iz njih samih. Tako da su ta kola za branje grožđa. A ovo su kola, je jedna momačka kola koja su momci izlazili, preci naši, u selo ili već u grad, što kažu da se bećare. Tako da, a ovo je jedan špiditer, to je naš tradicionalni, takozvani, to je nekad Zemun radio, zemunski špiditer. To je isto u našoj kolekciji, čisto da ga imamo, eto, za neku našu tradiciju i ne odvajamo se od toga. Milenko Radaković je redovan učesnik svih revija paradnih konja i zaprega. Konj je za njega deo života. Od malih nogu zavoleo je konje i ta ljubav ne prestaje. Učestvuje na fijekirijadama od Strepeje preko Kelebije, Novog Bečeja, Rume, Pančeva, Banatskog Novog Sela, Gaja, Balaništa, Temerina, Kovina do Kikinde. Nema mesta u kome nije učestvovao sa svojim konjima. Komerzano Zora, Kaplica, Balta, Batoste i drugi lipicanovi poznati su širom Srbije. Na paradama Milenko dobija brojna priznanja. U konkurenciji jednoprega, dvoprega, troprega, četvoroprega, višeprega, ali i za najlepši fijaker kao i najlepšu opremu. Gde god se pojavi, Ergela Bulić privlači pažnju jer je reč o kvalitetu koji je zapažen u Srbiji, ali i van njenih granica.